Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i moju vatrenu kuhinju. Danas za vas imam jedan fantastičan recept za jedan rolat koji sam ja nazvala čupavac, pa vama ukoliko se dopada kako on izgleda i ukoliko volite čokoladu i kokos, ostanite u mojoj kuhinji i pogledajte video do kraja. Od sastojaka što se kore tiče treba će vam 5 jaja, treba će vam 7 kašika brašna, 1 kesica vanil šećera i 5 kašika kristal šećera. Što se tiče fila, za fil će vam trebati oko 100 ml mleka, 2 jajeta, treba će vam 150 g crne čokolade za kuvanje, oko 150 g šećera, vi ako volite slađe vi dodajte još malo šećera, treba će vam oko 100 g kokosa i 1 margarin od 250 g. Prvo ćemo praviti koru za ovaj kolač, tako što ćemo belance odvojiti od žumanaca. Belance ćemo penasto umutiti sa šećerom u čvrst sneg, pa ćemo postepeno dodavati jedno po jedno žumance, zatim kašiku po kašiku brašna i vanil šećer. Rerno na 200 stepeni i ovaj rolat peći negde između 10 i 12 minuta. Čačkalicom probajte da li je gotov i tako vruću koru, znači u mokru krpu da se rolat dobro ohladi. Stavit ćete 2 šerpe, znači na pari ćemo skuvati 2 jajeta, ovu čokoladu, to ćemo odmah sve da ubacimo, mleko i šećer i kuvat ćemo na pari dok to malo ne provri i još posle par minuta da se malo samo fil zgusne. Kada to završimo ostavit ćemo ga sa strane da se dobro ishladi i kada se bude dobro ohladio umutit ćemo u njega 1 margarin. U ovaj fil dodajte pola količine ovog kokosa, znači negde oko 50 g, pomešajte, lepo isfilujete koru, zarolate, malo fila ostavite da se namaže kori od gore da bi ovaj kokos za dekoraciju mogao da se lakše zakači, nosite rolet u frižider na hlađenje i to je to, možete da uživate u njegovom ukusu. Nadam se da ćete rado isprobati ovaj moj čupavi rolat, jer mu je izrada veoma jednostavna, lako se priprema, a može i da krasi vašu uskršnju trpezu. Do nekog novog videa i video recepta, sve vas puno voli i pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!